pre svega da, pa će posle i načelnik Pirotskog upravnog okruga da vam kaže, ja sam u prošli petak dobio dopis predsednika Skupštine opštine Pirot, gospodina Milana Popovića, gde se traži da, ajde da kažem ovako, iskoristim položaj narodnog poslanika da pomognemo u rešavanju tog problema. Mi znamo da taj problem nije od juče, nije od pre godinu dana, taj problem je, ajde da kažem, decenijski. Svi prolazimo tim putem, naročito sad kad su miniranja na ovom glavnom putu za Pirot-Niš, da je problem udarnih rupa, da je problem, u stvari ne udarnih rupa, nego to je i više od toga, da je to stvarno ozbiljan problem za našu opštinu. Do skora je lokalna samouprava imala ingerenciju na održavanje lokalnih puteva. Pre 10 dana vlada Srbije je donela odluku da Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture preuzme opet nadležnost za održavanje. Tako da, pričao sam i sa predsednikom Skupštine, kad sam dobio dopis, treba da sednemo, da porazgovaramo i da vidimo da li možemo zajedno da učinimo neke napore, da insistiramo kod pojedinih državnih organa. Međutim, i sami znate, Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture je glavni odgovorni za to. Kadar SPS-a, gospodin Antić, je ministar tog resora, tako u lokalnom samoupravi SPS i u vlasti, ja bi sad apelovao na njih da preko svog ministra pokrene inicijativu za to, a mi ćemo sa naše strane stvarno da se borimo da na bilo koji način uspemo u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji da obezbedimo sredstva da se ipak to na neki način ne da tražimo novi put, ne da tražimo nešto što je nemoguće, nego samo da se sanira taj put da bi ljudi bezbedno prolazili. Tako da se nadam da ćemo zajedničkim snagama da ipak učinimo nešto. Ja sam pred 2 nedelje u Narodnoj skupštini Republike Srbije postavio poslaničko pitanje za vodosnabdevanje na ovoj poziciji ponora. Takođe i postavio sam i poslaničko pitanje za put Pirot-Knjaževac, obzirom da smo mi okrenuti nekoj budućnosti prema Staroj planini, bez obzira na sve mi ne možemo niti stočarstvo, niti bilo koji oblik turizma da razvijamo na Staroj planini ako nemamo taj dobar put. Tako da je pitanje prema Ministarstvu saobraćaja bilo usmereno ka tome šta sa tim putem. I sami vi prolazite putem Pirot-Temska, Kalna, Babin Zub, taj put stvarno malo nije bezbedan, put Pirot-Ponor, put Pirot-Plato još gori u gore situaciji, tako da u ovoj ekonomskoj situaciji tražiti nešto da se put sredi, da bude prioritet ili tako nešto, ne, ali da se traži saniranje puta u najskorije vreme. Tako da zadnje će raditi na problemu. I načelnik okruga dobio isti dopis. Ja sam dopisom iz opštinske uprave odmah reagovao i napisao pismo direktoru javnog preduzeća Putevi Srbije. U jednoj komunikaciji smo svesni su toga da je put u vrlo lošem stanju. Ja očekujem neku reakciju od njih. Svakako, trenutno stanje u ekonomiji uopšte što se tiče budžeta diskutabilno, ali su poznati sa strane moje kao načelnika okruga sa problemom koje imaju građani. S druge strane, moram da pomenem da to su sad možda i priče, ali čuo sam da pada na pamet eventualno nekim prosvetnim radnicima da ne odlaze obzirom na kvalitet puta, na svoje poslove ili nekim prevoznicima da ne vrše prevoz i tako dalje ka tim mestima, to već država mora ozbiljno da razmišlja o tome, jer sami ste videli da blokada pruge ne dolazi u obzir i ucenjivanje države ne dolazi u obzir. Tako da, svakako se svi zajednički, siguran sam da svi zajednički, isto kao opština, tako i okrug, tako i poslanik, se trudimo da nađemo neko zajedničko rešenje.